Na treningu vežam. Ili jasno? Ovo je proba za spavanje, da. Što je to proba? Mislim da je to pravo polaganje. A posle, Dule, posle. Posle pravo. Slušaj, čada će to da mi poješ. Opustimo dole ruke, idemo na komandu, je tako? Znači, kad ja kažem stav, idemo u levi stav. Opusti ruke, sad dole opusti. Stav! Idemo još jedno, malo brže, da budemo brži još. Stav! Idemo u okret na stopalima. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dobro. Ostajemo u levom stavu, ostavimo ruke gore. Idemo okret oko prednje noge. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dobro. Idemo ovog korak opet. Korak opet. Idemo. 1, tišina. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dobro, ostajemo u levom stavu, idemo klizeće kretanje. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dobro. Ovi koji polažu za naranđasti, neka sednu tamo sa strane. Oni koji polažu sad sa žuti, nek ostanu ovdje.